Dobro. Nisam došao do šprica. Ne, napravili smo jednu tvoju playlistu, Đošo, ja kad sam ovo video, kad se dogodilo, napravili smo, saznali smo šta Đoša pušta u kolima. Ajde, vidim. Koja je pesma? Playlistu smo, Nataša, našli, obrati pažnju. Ajde. Dukaj, Clapton to je može. Znači, JJ Kale Cocaine. Presečan obradom Eric Claptona. Onda Sunshine grupa, Cocaine. Da, to je drugar, Lele, znam čoveka. Remix od Baneta na Ler. Riblja čorba, zelena trava, doma mog, kako ne vidite. Super, ja ne vidim ništa. Billy Idol Speed. Može. Rodi, ćeš mu sina. Jo, majko, jo. Ima tu neki pesa. Ima, ima. Ima pa svata. Svata. Svata muzika obeležila neko moje vreme, to se da. A i na kraju Moby Dick, to je 90. tada, je šibalo se, rodit ćete sina. Dobro, znači, u svakom slučaju stvar je potpuno neistinita. Neistinita, 100%.